esta sala aquí vemos. Vivimos, será que no viste. Aire. Uy, uy. Forget to point. To ona dobra stara vremena, znaš. Da, vidimo se. Živio. Ćao, mile. Brate naš. Vidimo se. Nikad s Bogom, samo doviđenja, prijatelju. Doviđenja, drugare. Dođite nekad u posjetu. Ako ikad, čuj nekad. Ako bilo šta zatreba, samo reci nekom da javim i stižemo. Baš je, sretno. Tako je, sretno tebi, ajde. Ajde. Saketa nema, a? A ja valja uspostaviti red, jebi ga, nije to lako. Ima li koga? Halo? Dobar dan, imam 5 kila kokaina kod sebe.
A jebi ga, takva nam je murija. Svi gospodine, ja vam pomoć. Moraš, treba ubi inspektora Stefana. Evo samo sekund da ga probam da na mufci. Ili buju mobina već. Htio bi da se prijavim za teški organizovani kriminal. Šalim se ba, ali treba im. Sak je na kraju u biti završio tamo gdje je i počeo. U policijskoj stanci. Dobar dan, gospodine. Da su na tajnom zadatku, kaže da se mora doći sutra. Dobro, vidiš to vam je neko sjebao ovaj aparat. Ja krenuo kulku. Tako sam ja udaro, po njemu i sam puče. Dobro, ništa, hajde, doći ćemo. Eto, ispade energy drink, izvolite. Hvala ti. Ništa, jel vam mogu kako drugačije pomoć još? Ma ništa više, hajde, čućemo se onda sutra. Ja. Vidimo se. Ne da se usranom, brate. Ništa. Ljudi. Ne znam šta. Boga. Ja i dalje ne znam, ljudi, šta me čeka. Da li je doživotna, da li nije. Ali evo, 2 sata 25 minuta, odlično kontenta, jer ja stvarno po roleplayu više ne znam šta da radim.